bilo je sad nekih naslova, hit prevara, ubedile baku da su bacile kletvu pa pobegle sa 20.000 evra. Često su ti naslovi u novinama, na primjer. Nažalost, i meni se ljudi javljaju koji su prevareni. Znači, uzela im zlato iz kuće, uzela novac, promene broj telefona, ne postoje. Čak se desilo da je jedna uzela, nećete verovati, uzela je moju sliku iz novina i moje ime i u ekskluzivi novinama Ekskluziv sam videla moju sliku, moje ime, žena sa krstom i brojem telefona nekim meni nepoznatim. Reklamira se kao Šehrazada i moja slika. Klasična prevara. Ja zovem taj broj i ja kažem, Šehrazada, jeste to vi? Kaže, da, ja sam. Ja kažem, jao što ste lepi. Ona kaže, pa hvala. I ja kažem, kako to misliš pa hvala? Pa što se kitiš tuđim perim? Znači, ja sam neko ko stoji iza svog rada, 35 godina, gradim svoje ime, znači nemam mrlju. I ti ćeš sada dođeš na gotovo da uzmeš moju sliku, da mi ukradeš potpuno identitet i da se reklamiraš. A drugo što si prevarant i lopov, pa će danas sutra da ja imam probleme, jer će ljudi misle da su pričali sa mnom. Rekao, ja ću se sad obratiti policiji i tamo. Iskreno digla sam frku, posle pola sata me njena mama zvala i kaže, pa šta ti hoćeš, svako ima pravo da se zove kako hoće. Ja kažem, da, ali nema pravo da uzima moju sliku i moje ime i da se reklamira.